Retke su kompanije koje nam omogućavaju da barem na trenutak budemo deo budućnosti. Jedna od takvih kompanija je kompanija HTC, koja nam po ne znam koji put za redom već omogućava da neke proizvode sagledamo i uverimo se u njihove mogućnosti i pre zvanične promocije. Tako nam se prilika poslednji put pružila u februaru mesecu, neposredno uoči kongresa u Barceloni, neposredno pre predstavljanja HTC One M9 telefona, a pruža nam se i danas, nekoliko dana, uoči svetske promocije, mi držimo HTC One A9 telefon u svojim rukama. U vreme kada budete gledali ovaj video, telefon će već biti zvanično predstavljen, ali je nama posebno zadovoljstvo, posebna čast da smo u tako jednoj lepoj prilici da se sa novitetima upoznamo i na vreme imamo zrele, koliko toliko zrele informacije o njima. Ovaj telefon ne spada u najvišu kategoriju. Najviša kategorija čekat ćemo verovatno februar-mart, kada bi trebao da usledi M10 telefon, od koga se takođe puno očekuje. Ovo je telefon koji bi trebao da popuni neku, da kažemo, prazninu između M serije i neke Desire serije, kao telefon vrlo, vrlo solidnih karakteristika i telefon modernog dizajna i koji donosi neke zaista prave novitete na tržištu. Koje su to pravi noviteti? Pa u prvom redu pomenut ćemo novi Snapdragon 617 chipset. Ovo je prvi telefon na tržištu, to je naslednik 615 chipseta sa unapređenim modemom, unapređenim komunikacionim mogućnostima. Druga, svakako možda i veći novitet, ovo je prvi telefon, osim Google Nexusa, koji stiže sa Android 6.0 Marshmallow platformom. Evo ga, to je taj slatki, znamo dobro da Google novu seriju Androida označava nekim slatkišom, ovog puta to je Marshmallow. A9 je petoinčni telefon, u potpunosti izrađen od metala. Da, jasno vam je, pomislit ćete da mnogo liči na jedan drugi poznati telefon, ali da bi vas razuverili da je to baš tako kako ste na prvu pomislili, ajde malo da se pozabavimo istorijatom i evolucijom HTC metalnih telefona. M7, M8, M9. Ovo su tri HTC-a koji su se pojavljivali u prethodne dve godine. Tri telefona koji su izazvali veliku popularnost i pažnju tržišta, odredili neke nove trendove po kojima vrhunski telefon mora da ima metalno telo. Ono što razlikuje A9 u odnosu na M seriju, na svoje njegove prethodnike, jeste da nema više ove izbočine, znači svaki od M telefona je imao, da kažemo, zakrivljenje sa zadnje strane. Ovaj telefon je potpuno ravan, ali i dalje od metala. I ovaj telefon liči na drugi telefon, ali nije taj telefon. Kao što smo rekli, 5 inča, odmah ćemo napomenuti na početku razliku. HTC u A9 je vratio se AMOLED ekranu, jer smatra da iako AMOLED nema možda toliko tačne boje, za prosečnog korisnika kojima je ovaj telefon namenjen, će savršeno odgovarati zbog, da kažemo, inicijalnog setupa koji odgovara potrebama prosečnog korisnika. 2 giga memorije, neko će reći malo, ali ovo je telefon srednje klase i 2 gigabajta memorije je nešto što je sasvim dovoljno za nesmetani rad. Šta moram pomenuti? MicroSD card, možda nikada, slot za microSD karticu na jednom telefonu, možda nikada do sada nije imao upotrebnu vrednost kakvu je dobija prvo sa ovim telefonom. Što znači? Ubacite li microSD karticu od 64 GB. Vaš telefon ima 80 GB interne memorije. To je novitet koji omogućava Android 6.0. Znači, praktično microSD postaje deo memorije vašeg telefona. To nije više samo kartica na koju ćete smeštati slike. To je to u zbiru sa inicijalnom memorijom od 16 GB vašeg telefona daje zbir ukupni
memorijskog prostora koji radi skoro podjednako brzo. Osjetit ćete možda u nekim trenucima, ali smatrajte, ako imate 32 giga karticu, vaš telefon ima 48 giga memorije. Ukoliko u njega stavite 64 giga, vaš telefon ima 80 gigabajta. Stavite li 128, vaš telefon će imati 144 giga memorije. I tako, u nedogled, maksimalna kartica koju će podržavati ova je 2 terabajta. Koji podržava Android 6.0, što znači da je to neki, da takve kartice ćemo možemo očekivati u nekoj bliskoj budućnosti i imati telefon sa 2 GB memorije, sa 2 terabajta memorije, zaista impresivno. Ne možemo za sada iznositi neke konkretnije detalje što se tiče testa, to je ostavit ćemo za test, ovo je preview koji radimo na nekoliko dana pre promocije, finalna verzija softvera tek stiže. Ono što će mnoge zanimati jeste kamera. Prethodnih godina bilo dosta polemika oko HTC-ovih kamera. Ovog puta HTC je odigrao, da kažemo, na jednu sigurnu kartu. S prednje strane 13 megapiksela kamera sa optičkom stabilizacijom. Znači, konačno ovaj senzor od koga očekujemo da u ovoj kameri da dobre rezultate i uslovima loše vidljivosti. Sa zadnje strane 4 megapiksela kamera. Za selfije, dizajn vrlo elegantan, jako dobro telefon leži u ruci, čak mi se čini, nije prelagan, ali ja recimo lično nisam ljubitelj super lakih telefona. Ne znam zašto proizvođači uporno insistiraju na tome, ali ono što mi sviđa kod ovog telefona jeste taj balans nekako težine i zaista lepo leži. S ove strane, leve strane telefona, dva slota, jedan za microSD, drugi je ovde za nano SIM karticu. Sa zadnje strane priključak za slušalice, USB i ovde su zvučni. HTC One A9 donosi i fingerprint senzor s prednje strane telefona. Posle dužeg vremena ponovo zatičemo taster na prednjoj strani HTC-ovih telefona. Softverske komande su i dalje na ekranu. Ono što je osim same funkcije fingerprinta interesantno jeste da je pritisak na taster, znači povratak na meni. Da rezimiramo naše utiske, prve utiske o HTC One A9 telefonu. 5 inča, Full HD AMOLED ekran, povratak HTC AMOLED ekranu. Fingerprint senzor, s prednje strane naglasit ćemo ovog telefona. Sa hardverske strane pomenut ćemo najnoviji Snapdragon 617 chipset, 2 GB memorije, 2 GB RAM-a, 16 GB interne memorije. Prvi telefon sa Android 6.0 Marshmallow platformom nakon Google Nexusa. Prvi telefon koji će vam omogućiti da ubacivanje microSD kartice povećate ne memoriju telefona na koji ćete smeštati slike, video ili ne znam šta, već radne memorije na koje možete skladištiti aplikacije i šta god vam padne na pamet. 13 megapiksela kamera sa optičkom stabilizacijom i to ćemo naglasiti. Sa zadnje strane 4 megapiksela za selfie. Telefon je unibody dizajn kompletan od metala. HTC je nastavio svoju tradiciju, uveo neke standarde kada posmatramo telefone najviše klase. Nastavlja i dalje tim putem. I ovaj telefon je u potpunosti izrađen od metala. Dizajn lep, elegantan. Čekamo zvanično predstavljanje, čekamo zvanični test da svoje utiske saberemo, ali u svakom slučaju ono što je najlepše od svega jeste da je ovo prvi telefon sa novom Google Android platformom. Sve u svemu, HTC još jedan put donosi jedan drugačiji proizvod na tržište. Ovo je sad nešto novo u HTC-ovoj ponudi i to će u sledećim mesecima sigurno biti fokus HTC-ove ponude do pojave M10 modela koga možemo očekivati početkom sledeće godine. Telefon će u svetu u prodaji biti dostupan od 2. novembra. Znači, za neki 15-ak dana ovi telefoni će moći se naći u prodaji. I HTC, kako je to već, kako nas je navikao, predstavit će ovaj telefon u 4 različite nijanse. Po internoj nomenklaturi oni imaju svoje neka posebna imena, ali ajde da kažemo to da prevedemo narodski. Ovo je svetlo siva, titanium siva, imamo zlatnu i imamo jednu boju koja će se lepšem polu mnogo
jako dopasti, siguran sam, ovaj nekako jak bordo ili šta je ovo, ciklama neka boja, vrlo elegantno, vrlo lepo. Eto, to je to. Sad možemo se vratimo u realno vreme. Ovaj video izlazi nakon što je HTC u Njujorku predstavio HTC One 9, a mi smo, zahvaljujući lokalnoj kancelariji, još jedan put došli u priliku da se sa novim telefonom družimo i pre njegovog zvaničnog predstavljanja.